kažem jednu stvar, prijatelji moji, Aco. Ako dođe do masovne rehabilitacije ratnih zločinaca, fašista, razumeš, to će biti sramota i za ovu zemlju, Srbiju, i za pravosuđe. To će biti velika sramota, ne? To će, ali znaš kako, bar će oni uvek znati, svi ti fašisti i ostali, da neki od nas neće nikada to prihvatiti, bar ćemo im reći ne. Poštovani naši gledalci, opet smo sa jednom od naših najdražih sagovornica, gospođom Memo Mereji, koja je iz Sombora, koja je to rodni grad, koja je od nedavno ponovo postala stanovnik svog rodnog grada. I nastavljamo tu njenu sagu o svemu onome čega se ona seća, a što je relevantno za sve nas u ovo doba, da ne bismo zaboravili neke jako bitne činjenice, jako bitne stvari. Znate, primećujemo, bar neki od nas koji se bavimo istorijom, da se istorija ponavlja. Tako da je njeno svjedočanstvo veoma dragoceno. Tako da sada nastavljamo priču, znači u tom času kada se idu vesti, vi sedite u toj igraonici, vi primećujete na ekranu lice dobro vam poznato. Jeste. No, otišli smo u klub novinara, tada je to bio klub novinara u centru grada, odmah pored pozorišta. Jedna velika sala gdje je moj sin radio na internetu, malo pozadi, a ja dok ona ovako rekao, ajde da vidim neki program na televiziji, je bila gore postavljena. I u jednom trenutku zapažam lik nekog mladog čovjeka, odmah sam prepoznala uniformu i po kapi, jel? Onoj košut kalpak se zvao sa onim peruškama s desne strane, šarenima od petlog perja. I gledam ga i ja viknem glasno, rekao, to je on, to je taj. I ljudi mi malo pogledaju, misle šta je sa tom babom, ni onda nisam baš bila mlada, jel? I dođe moj sin, kaže, o čemu ti govoriš, majko, ko je taj? Pa rekao, to je taj žandar, čiji lik sam sad prepoznala, koji je bio prisutan i to je bio, on je imao čin kapetana, jel? I koji je bio prisutan tamo u Novom Sadu, u tom stravičnom danu, bio je to dan 23. januar 1942. godine. Jeste, ja sam prepoznala toga žandara, tada sam vidjela i pročitala da je suđenje Kepiro Šandoru, mađarskom žandaru, koji je bio učesnik u toj raci 1942. godine, januara možda 21. odnosno 20. do 23. Znači, mi smo se zatekli tamo. I kako sam ja prepoznala toga čovjeka, otišli smo na naš stan u Somboru gdje smo bili mogli da stanujemo tada. I ja sam se razmišljala dugo šta da radim. Ja sam tada nazvala jevrijsku zajednicu ovdje u Novom Sadu i dobila sam na telefon gospođu dr. Ana Frenkli. Ja sam ju upoznavala još kao devojčicu iz Sombora, kad sam ja bila velika devojka, pa sam se udala. Ja sam joj pričala ko sam, predstavila sam se i rekla sam da sam prepoznala lik žandara koji je bio prisutan na ovom trgu stare pošte, gdje smo i mi bili sa majkom zajedno satereni u toj velikoj grupi ljudi. I ona je rekla, dobro, kaže, imat ćemo kontakt sa vama, i da li biste vi voljni da budete kao krunski svjedok na suđenju Kepiru Šandora, mađarskog žandarma, koje suđenje je će održati, se održava u Budimpešti, na glavnom sudu. Ja sam rekla, jeste, zato sam se javila, ja sam joj ispričala uglavnom događaj toga dana i ona je rekla da će još kontaktirati Jeruzalim, gospodina Efraim Zurofa, odnosno udruženje Simon Wiesenthal u Jeruzalimu, i oni su dobili posle odgovor da obavezno, ako bit će im jako važno da ja prisustvujem kao svedok na tom suđenju. To suđenje bilo je određeno
2011. godine, maja 5. u Budimpešti, na glavnom sudu. I tužioc Beogradskog, odnosno Budimpeštanskog suda je prihvatio, nego su mi rekli da je važno da hoće li sud da me prihvata, jeste kao glavnog svjedoka, krunskog svjedoka na toj raspravi. Uh-huh. I sudija po imenu dr. Varga Bela je u jednom komentaru, odnosno intervju u mađarskim novinama Mađar Nemze dao izjavu unapred, niti mi je saslušao, niti me video, kaže ZE, znači pod inicijalima mojim, jer ZE za dvema, kaže krunski svedok laže, jer mađarski žandari nisu nosili pušku, samo fištolj. A ja sam tada imala u ruci, već to su poslani moji prijatelji iz Budimpešte, sa kojima sam bila u kontaktu, i poslali su mi jednu malu knjižicu Život mađarskih žandara. Ne znam da li iz 39. i 40. godine. Ja to prelistavajući gledam tamo nekog Duno Falvija koji je imao čak veći čin kapetana nego što je imao Kepiro Šandor. Nosi cela u uniformi, nosi pušku na toj slici. Zajedno sa svojim ženom je posle na drugoj strani slikan kako Irma Dunofal i njegova supruga svira citer. To je neki mađarski prastari instrument, ja barom tako znam. I onda i ostali oficiri, evo ga mi je sa puškom na ramenu. Znate? Znači svi su bili naoružani? Svi su bili naoružani. A vi se toga sećate i na trgu stare kako pošte? Kako da ne, kažem vam, i bez te knjige to bi je bilo kao podrška. Odnosno, možda što su rekli u Novom Sadu, gospođa Frenkli, to vam je glavni adut da stavite sudije na sud i rešena stvar, da govorite istinu, ne? I međutim, šta se tada dogodilo? Ja sam bila spremna da odem na to suđenje i da prisustujem kao svedok. I da kažem ono što sam videla kao dete, od 8 godina, tada sam ja 42. imala u januaru 12. 8 godina i privedeni smo 23. januara na trg, jel? Onda kao dete nisam se ja bavila datumima, nego kasnije mi je majka to puno pričala o tom strašnom danu, događaju na trgu. Šta, radi čega ja nisam mogla ipak da prisustvujem tom suđenju? Znači, tada sam se ja nalazila u Sombotaju, u mađarskom gradu, dosta veliki grad. Imala sam neke svoje obaveze, nešto još da uradim. Išla sam ulicom i jednom su stala pored mene bolnička kola, hitna pomoć, a bez onog alarma. Da, bez rotacije, svetla, da. I ja mislim, dobro, ja hodam dalje, izađu dva ona čoveka, jel, u belim belomandilu, jednostavno su me uhvatili i stavila u ta kola. A ja mislim u sebi, šta je to, jer se snima neki Hitchcock film, da, ili o čemu se sad radi? Ili skrivena kamera ili nešto. Jeste, kad ste zatečeni, ne možete odmah da reagujete, ne? Da. Ja imam svoje misli, idem da kupujem to i to na tom centralnom trgu, a odjednom budem pokupljena i stavljena tamo. I kuda idem, nisam ja napravila veliku galamu, nešto sam osjetila da bo me strah, ne? Ali mislim, stat će oni negde pa ću im objasniti na koji način imate vi pravo da mene zaustavite, da me ščepate i da stavite ta kola. Pa će to biti jedno objašnjenje, pa legitimacija, pa sve moguće, pa će me pustiti, jel? Možda će se izviniti i idite svojim putem. A oni su stvari vas oteli? Oni su mene jednostavno oteli vas na sve dolici? Jeste, to tako mogu da kažem. I vidim da poznajem taj grad jako dobro. Stignemo do jedne velike ogromne zgrade gde piše psihijatrija. Hvala Bogu, znala sam dobro da čitam, vidim. I onda ja pitam, pa gde ste vi mene doveli? Kaže, ništa, idemo sad mi na odeljenje reumatizma, pošto vi ste bili kod doktorke vaše. I ona je rekla da vi vama da je to, imate oboljenje
akutno oboljenje zglobova na levoj nozi, reumatizam, akutno oboljenje, dobro mislim onda, ajde i to da se napravi taj pregled, pa pustite me dobro da idem dalje svojim putem. Oni su me odveli na prvi sprat, to mi je bilo već naravno... To je već bilo sumnjivo i oče? Ne, ne samo sumnjivo, nego sad treba da radi kontrola, jel? Da se ne protivim toliko, jer ću dobiti još veću pažnju, razumijete? Da, da. I otvorila jedna sestra, to su bila vrata sa rešetkama, bele rešetke, znate, to mi se... Više lično na zatvor nego na sanatorium, jel? Jeste, jeste, ajde. Tamo me neka doktorica zvana po imenu Eva, nisam joj zapamtila prezime, ja nju pitam, ona kaže, o, dobar dan, tetka Ema, dobro nam došli, mislim, šta je to sada? I ja kažem, na osnovu čega sam ja ovdje dovedena i zašto, objasnite mi. I ona kaže, morat ćete ovdje ostati, kaže, na liječenju, na kakvom liječenju, kako je to odeljenje. Sa rešetkama? Ne, nije ona meni ništa, vidim ona druga meša tamo, ono, neke lekova, šta, neke krvete, šta je, šta je tamo radila. To je bila druga, imala dugu kosu, ona je bila iz Rumunije, nije znala još ni mađarski, možda da govori, ne. I kaže, mi ću vam dati injekciju za smirenje, pa rekao, ženo Bože, pa ja sam smirena. I uzima mi tašnu, rekao, čekajte, želim da sastavimo spisak. Zvaniš si spisak, vi da potpišete lijepo šta je u mojoj tašni. Ja tu imam dokumente, rekao, ličnu kartu, pasoš, Srbije, svega redom, ja to želim da se unese u taj spisak. Da, u zapisnik, da. Ona baš nepovoljno, ali bila sam dosta energična, a nisam galamila. Da. Jer ja znam da sa galamom i sa otim, sa, jednom, sa nekim cirkusima ništa ću, doživjet ću suprotni efekt nego što bi trebalo. Da, mislim, da galamite transparentija pred sudom, ali... Ma kako, imala sam ja štab s kojim sam jedva hodala i kišobran sa onom visokom držkom, znate? Da. I na to uđe neki ovaj pomoćno osoblje u bijelom mantilu, jedan krupan visok muškarac. Šta kaže, šta ste vi radili u ambulanti, razvijali ste prozore, šta je znam kako, pa reko čekajte, molim vas da objasnim kakva ambulanta, kako razbijanje prozora. Da sam ja razbijala prozore, gdje je onda bila milicija, što nije došla onda milicija, pa zapisnik, pa oni da me odvedu i da se ja izjasnim, jel tako, da znam da se branim. Da, to je procedura u svakom slučaju. A možda sam imala tamo i svedoke koji bi rekli nešto možda suprotno, ne? Da. Nime je data nikakva mogućnost, napravila je spisak ta doktorica Eva, uzeli su mi tašnu, niti tada nisam se protivila jer sam vidjela ulazi taj visoki golem, jel? On je onda dreknuo na mene, istrgo mi je ovaj, šta kaže, štap je sve, rekao čovječe, nemojte mi uzeti štap, ja da odam, ne morate odati, ja ću vas nositi. Zgrabio me, razumijete, tako ispod pazuha i doktorka je rekala soba broj 1, jel? On mislim, soba broj 1, to znači sad me on nosi u sobu broj 1. Tamo je bacio mene na taj krevet, tamo su bile još dve žene, jedna mlađa žena i jedna starija. Mlađa je htjela da izvrši samoubistvo zbog neke ljubavni svojih jadi, to sam kasnije saznala od nje. I ovaj, ulaze dve medicinske sestre, jedna se onako kikoti, razumijete, i nose ovaj pantalone od pižame sa štraftama. Znate, muške. U koncentracionom logu. Da, lijepo su, taj ovaj, pomoćno osoblje me bacio na taj krevet i vezali su mi jedna i druga obe ruke do onog vozdenog kreveta, znate, da, bolničkog. Da. I noge su mi sastavili sa drugom pantalonama otpižane i tamo su dobro su me stegli, baš me bolela ta leva noga, bila je natečena, razumete. Ni tada nisam progovorila, znate. I ovaj, jedna sestra me malo okrenula i dobila sam dve injekcije, dosta velike. Nisam znala šta je sad to, pa rekao, verovatno, že me sačekati smrt, znate. Da, da. Nemam s kime da se objašnjavam, da mu kažem kakav je to red i zašto sam ja ovdje sada, razumijete. Ali vrlo zanimljivo, su sačekali sa imenom.
ta sestra što rekla, o, tetka Ema, kao da vas zna 100 godina. Pa, slušajte, tako je. I ja sam se samo molila Boga i sve svete. Imala sam na sebi ovaj crnu jaknu, i znači kaput, a u tom desnom džepu moj telefon. Mobilni da bome, zaboravili su u toj uđvi svojoj da mi otmu, odnosno da mi uzmu telefon. Uzeli su mi tašnu, mislim, možeš. A ja sam već tada razmišljala, dve sestre su izašle, izašlo je i to pomoćno osoblje, ostavili su vrata otvorena, jedna sestra se još vratila i pogledala me, ja mirno čekam da nestane. I onda polako možete mititi vezana ruka desna, a ja opet uspela sam da zgrabim moj telefon i da se prikloni tamo, a znala sam na pamet broj jednog mog dobrog prijatelja koji je inače bio tada političar, ali suprotne strane. Da, opozicija je. Tako je, opozicija je bila. Samo da još jedan podsjetimo gledalce, pričamo o godini 2011. Znači pričamo o savremenoj mađarskoj državi, pričamo o državi koja se diči redom i poretkom i slušamo vrlo zanimljivo nešto što nismo znali. Nastavi tema, molim vas. I tada momentalno on se javio, to je sreća u nesreći, verujte mi. I ja njemu u tri rečenice kažem šta je, onako telegrafski, gde sam, šta mi se dogodilo, molim vas dođite, pomozite mi. Javite mom sinu koji je tamo i tamo na internetu, u kojoj ulici, gde, šta mi se dogodilo. Kaže, budite mirni, tetka Ema, odmah dolazim. Čovjek je dolazio nakon nepunih pola sata. I čujem ja njegov glas na vratima tog odeljenja gde su rešetke, on je stajao, posle mi je pričao izvan rešetaka i onako gromoglasan, visok ja čovjek, dubog glas, naš te revolt je napravio sa kojim pravom i sve, ja njega slušam. I mislim, dobro je, sad sedma spašena nekako, jel? I osoblje, medicinska sestra, mislim, rekla je da on je tražio glavnog lekara te bolnice, hoće hitno s njim da razgovara. Međutim, rekli su, ne, danas nije prisutan, mada jeste bio, to sam kasnije saznala. Dakle, još jedna dođite vaš sutra ujutru oko 9 sati, između 9 i 10. Mislim, dobro, nekako ću preživjeti tu jednu noć ovde, pa šta sad mogu, ne, kad ste vezani. Znači, nisu ga hteli pustiti, najverovatnije da on ne bi video kako sam ja vezana. Da. U međuvremenu, kako je prolazilo vreme, ja sam izgubila moć govora. Ja hoću nešto da pitam ovu moju susetku, šta se s njom dogodilo ili zašto je ona ovde, meni se vrti jezik, nemam glasa. Nemate glasa, da. E, tada sam se malo uplašila, rekao, gotovo je sa mnom, znači nestaje mi glasa, vrlo to ću i tu ostati. Da, ne možete. Tu ću završiti. Da, ne možete da javuknete kad neko dođe tako po vas. Tako je. Tada je došao i moj sin i on je napravio dosta veliki revolt. I njemu je isto rečeno da gospodin Sabo Mihaj, primarius doktor, koji nije ni bio psijatar, nego samo neurolog. Dobro je. I to je možda u redu. Biće sutra prisutan između 9 i 10. Oni su otišli i ja sad nisam spavala puno te noći, znate. Vidim, ne mogu da govorim, ali još sam živa. Znači, imala sam neke nade za sutrašnji dan. Oni dolaze oboje, taj političar, Tomaš se zvao, i moj sin. I tada mene dovedu dole u kancelariju šefa te bolnice, primariusa doktora Sabu Mihaja. I oni žele da sam ja teško bolesna i da je sud odredio 30 dana da boram i tamo na nekakvom lečenju. Sud. A ja čutim, gledam u njih, rekao, gledam u Tomaša, ovako je sedeo odmah pored tu mene, moj sin do njega, a preko puta je sedeo taj šef, tada sam ga videla valjda prvi put u životu, ne. Treba da napomenem da ja nikad nisam bila lečena ni na kakvom odeljenju psihijatrije. Ja sam napravila rehabilitaciju moje porodice, tako i moju rehabilitaciju 2015. I treba da se zna
da na tim rehabilitacijama uvek sud određuje jednog novog psihijatra, sudskog veštaka. Ja danas imam i od 2015. i nadalje dokumentaciju, dijagnozu ratna trauma. Što znači da pamtite odlično sam taj događaj? Pamtim, brate, za ceo život. A ratna trauma ne iskazuje neke procese, šta ja znam, neke galame, neke tuče, vike, nasilje, razbijanje prozora, sve to je u nama duboko zasađeno, to u godinama lijepo, kako ja sam tada imala, šta ja znam, 48 godine, i to je, Boga mi, bila ratna trauma. A ratna trauma mi je bila ono što sam videla 41. kad je okupator dolazio u Sombor, vojska regenta Horti Mikloša, znate, mađarska vojska tada. I šta se dogodilo u tim danima, aprilskim danima 41. 12. aprila i 13. i nadalje, kada je moj otac Mire i Stevan krenuo je da spasava svoje prijatelje, poznanike, nepoznate stanovnike Srbe koji su tada bili ugroženi životom. I sada da nastavim šta se dogodilo. Znači, rekla sam dijagnozu naših primarijusa lekara, psihijatara, sudskih veštaka. Četvorica su bili, jer sud odredi uvijek novog i novog za novu rehabilitaciju, da me ispituju, da daju dijagnozu. Znači, mislim u sebi, otkuda sad ta strašna dijagnoza, pa dobro, od tada još nisam bolela ovdje, od tih bolesti, mislim u sebi, pa valjda ću i to preboleti, ne? I meni se obraća na tom zasedanju, takozvanom, jel, gdje su bili prisutni moj sin Tomaš, ja i primarius samo Mihaj. I on kaže, eto vidite, kaže, ja se obraćam, Emi, kaže, sa jednim pitanjem, a ona se samo nasmeja. Pa brate, kako da se ne nasmijem kad ti već unaprijed znaš sve moje dijagnoze, a ne mogu da mu odgovorim, jel? Da, jer ste izgubili moć. Pa, to nije to do smeha bilo, ja sam se nasmijala. Evo, vidite po njoj da nije normalna. Da. Znači, onaj koji se nasmije, nije normalan. Odmah nije normalan čovjek, dobro je. To izgleda neka teška dijagnoza, nasmijati se, strašna dijagnoza. Neka bude i to, samo da ja već jednom izlazim iz ovog raja, znate, za mene. I šta je uradio taj političar, moj prijatelj dobar, jer oboje smo bili na suprotnoj strani, znači tu su se mi jako složni bili, jel, u to vreme. I on kaže jednu famoznu stvar. Odmah je čovjek reagirao, kaže, znate šta, gospodin direktor, u gradu je Morva i Kristina i Gaudi. Morva i Kristina je bila na suprotnoj strani. A Gaudi je bio čuveni neki advokat, koga nikad nisam ni videla, ne sretala. Kada kažemo suprotna strana, mislimo na Hortijevce, je li tako? Tako je. Na današnje Hortijevce, u 21. veku. Gaudi baš nije tada bio, ne znam sada šta radi, ja ne pratim njegov život. Ali Morva i Kristina sigurno. Nije, a Morva i Kristina sigurno. Znate, Morva i Kristina toga dana nije ni bila ni prisutna, ti ti je mirisala u Sombataju, u cveće, razumete? Ovo nisu bili prisutni, gde su bili, ja to ne znam. Međutim, čovjek je veoma odlučno i otrsi to rekao tu jednu rečenicu. Ja odmah idem kod njih i ispričat ću ovaj slučaj gospođe Eme, šta se sa njom dogodilo. Onda se malo zamisli taj primarius, jel te, Savo Mihaj, i kaže, pa dobro, ne trebate odmah da pravite takvu galamu. Kaže, imam ja jedno rešenje, a moj sin pita, kako je to rešenje, da čujemo. Pa evo, kaže, danas je dan četvrtak, kaže, sutra je petak, odnosno, ne, pardon, to je bio dan sreda. Dan se sreda, pa četvrtak, pa na petak, kaže, mi ćemo nju pustiti na par dana, adaptacijom. Ni dan. Onda se pušla... Da se adaptirate na normalan svet, jel? Jeste, da odem kući malo, ja tamo imam životinjice, jel? Pa da malo dođem k sebi i da se obavezno vratim u nedelju poslije podne do 5 sati.
Da. Inače, mi je vrlo zanimljivo da, da primarius nije uopšte rekao šta su vam to dali u toj injekciji. E, dobro, ja sam naravno razumela sve, odmah sam shvatila, znači spašena sam. Kad ja dođem do mog, do moje kuće, znam šta treba da se uradi, znam li je moj sin, hvala Bogu, ne? Oni su bili zadovoljni, otišli, znači ja još treba... Još dva dana da preživi. Još dva puna dana, pa posle podne neko doba bit ću puštena sa ostalima na adaptaciju, ono, ovaj, lečenje, ne znam ni šta prvo, su... Prvo, vrlo zanimljiva terapija u 21. veku, moramo priznati. Jako, jako, ja, ako sam ja bila toliko, ovaj, bolesna. Da. I opasni, šizofrenije, takvi ljudi se zadržavaju verovatno 30 dana, a možda i duže. I duže, jel? Tako da ne. Nisam ja pratila te događaje, ali ipak sam znala da nakon 3 ili 4 dana takvi ljudi se ne puštaju na slobodu. Apsolutno. Da opravi, opet naprave, pa da neki cirkus, jel? I ovaj, čekam ja taj petak, a umeđu vremenu, sam da vam kažem, svako jutro bio je program u 8 sati da odemo do ovaj, glavne lekarke u njenu prostoriju, u kabinet tako zvani, i ona lično je dala na jezik svakoj bolesnici, lečenu u toj bolnici, jednu malu tabletu. Mm-hmm. A kad dođem ja na red, mislim, pa sad morat neću valjda progutati, nisam lesa, ne neću, neka mi ona da, ja ću to malo zadržati, pa bit će. Mm-hmm. Ona meni je, uhvati moju desnu ruku, mislim, daj Bože da mi, da nije neka gatara. Da, da. Zašto? A gledam, pa savremen medicina i liči na gatare. A ona uzima sad neke tacne, sledeću belu malu tabletu i stavi mi ovdje na dlan, ovako mi zatvori prste. Aha, aha. Pa hvala Bogu, dovoljno sam inteligentna, znam šta to znači. Znači, ti znači, zadržavaj, pa hoćeš li napoju da progutaš ili nećeš. Ona me dobro onako pogledala. Ja izlazim, nisam bacio u WC, znam da tableta ostane valjda gore, ne? Mm-hmm. Nego stavim u džep. Ja tako svakog dana sam sakupljala. Tablete, tri tablete, da. Od vračare, dobro, neko vračare. Pa savremena medicina i ličina, čarobnjaštvo vračare i gatare, da, nije ništa to. Interesantno je, u neko vreme dobijem ponovno moć govora. A, vraća vam se moć. Vraća mi se. To mi je dalo veliku nadu da ću stići tog petka da vidim moju kuću u Bajažanje. Sureći kako govorite srpski, mogu misliti kako vidite tek tečenje na mađarskom jeziku. Da, i ovaj je... Ja pitam onu moju Klariku, pa zašto, ona tu se čujem, onoj starici dala malo vode, ona je bila u posljednjem stadijumu, kako sam ja saznala, teško bolesna, stara, a sad dobro, tu sam, ja sam kao treća tamo na tom krevetu, još mi je jedna sestra zapale. Jeste bili vezani sve vreme? Ne. A sad su bili vezani? Obvezli su me, čim je valjda ovaj moj sin otišao. Aha. Jer su se valjda pribrali da će doći opet, armija ljudi. Armija ljudi da... Pa će tražiti, Boga mi potražit će, ko zna kako i šta, da me vide. Jasne. Znate, brzo su me odvezali. Posle njihovog nestanka, mislim, to je dobar znak. Da. To je dobar znak. Uplašili su se ipak malo. Ja ne znam, ne znam, ali... Čim je rečeno advokat, čim je rečeno javnost, odmah kreću da menjaju svoj kurs. Da, vidite, da, da. To je zanimljivo. Inače, pričamo o savremenoj mađarskoj državi iz 2011. Samo da znate, kaže se, sloboda govora, sloboda kretanja, sloboda štampe nije istina. Ja sam normalno kretala i bila sam ovaj paralizovana sa jednom strašnom osudom, znate. A što se tam štampe tiče, štampa se nije smela. Do tada su uvijek došli da čuju mene što ja govorim, jel? Da, a odjedan? Na svojim mitinzima i na svemu, jel? A tada se, Boga mi, niko nije smeo pojaviti. Ja sam posle saznala od redaktora zašto. No, međutim, da se vratim u te dane, stravični su bili ti dani, ozbiljno vam kažem. Čekala sam taj petak, došao je moj sin po mene i glavna lekarka, doktorica Eva, mi je dala 3 tablete. Za petak, za subotu i za nedelju. Ali obavezno do posle podne, u nedelju, do 5 sati da se vratim. U međuvremenu, rekla je, ako mi pozli,
obavezno njih da pozovem i oni će sa kolima hitne pomoći doći. Ne daj Bože da se ja javim mesnom lekaru. Jer taj mesni, a zato pa hvala Bogu, taj mesni lekar me je znao davno i znao da je jedne bolujem od takvih bolesti. To su meni oni tamo izreći. Znači vam poziv da vi pozovete da vas otmu još jedan put. Da, a još nešto sam zaboravila, sad sam se setila. Ja sam drugog dana dobila jednu lekarku, stara kao ja tada, jel? Ona je bila neuropsijatar. Ja sam nju znala odavno, ne kao lekara, nego sa jedne izložbe. Bile smo obe tamo prisutne, izložba nekih savremenih slikara. Mene je to zanimalo i tamo smo se upoznale ili porazgovarale. I kad god smo se sretali na ulicu u Sombotaju, ona me zaustavi i pita za moj život, jesam dobila posao, kada se vraćam u Srbiju, tako. Ima smo jedan susret sa pametnom osobom, mislim ja. Znači, glavni lekar mi je odredio nju, možda čak i sudija u Sombotajskom sudu, da me ona preispita i da ona daje dijagnozu. Zamislite, u dugom razgovoru sa njom, mogla sam tada da govorim, ona kaže, gospodje, mi se poznajemo, ja znam vaš težak život, ali vaš otac, kad sam ja pričala o tatinoj sudbini, sigurno je umro u starosti, možda imao 80 godina, ili u bolnici, na bolničkom krevetu, ili kući. Ja sam mislila, znate, ajde da te šutne po toj stolici pa da padneš, znate, ali je u meni da se savladala, ništa ja na to nisam rekla, ne vredi, razumete. Ona je potvrdila strašnu dijagnozu, kaže paranoja, šizofrenija, ostali šizofrenije. Kao što sam vam rekla, u ovu veliku korpu i Ema Mera izađu je stala. Je li tako? Da, trebalo bi se uplašim sad ja od vas i da se tako izmičem, jel te? Pripazite, dugo me poznajete. Da, baš ste vrlo opasna osoba za ja. Očekujem da zombat je i za mađarsku državu čini se. Nastavite, molim vas. I ipak, pored takve strašne dijagnoze, čvrsta, jel, sa strane neuropsihijatra, koja je odlično znala moj život i koja je često razgovarala sa mnom u susretu na ulici, znala je da to baš nije u redu. E sad, zašto je to ona uradila, to bi najbolje ona mogla da kaže. Ja samo sumnjam zašto, ne? I kažem vam, onda su došli iza toga, dobro, to je ona napisala, mislim, baš me briga za to. Važno je da ja budem puštena u petak, posle podne oko 4 sata. Nije da baš kada idem, jel? Bar da je bila mirna. Da, znate šta, sravala sam ja i putem dok smo stigli do naše kuće u tom malom selu. Ali mislim, tu je 250 metara slovenačka granica, to mi je dala veliku nadu u jednom pravcu. Da. Iščezanja, jel? I kad stignemo u kuću, kaže moj sin, brzo spremi svoje kofere i ja ću da se spremi, odmah krećemo. I brzo sam se spremila. A one tri tablete od doktorice Eme? Pa one tri tablete, ja sam, ne znam, nigde sam više ostavila. Šta će biti te tri tablete, jel? Naravno. I ovako ste bolesni, teško, pa i ne znate da pijete više ni tablete. Tako je. I krenuli smo, prešli smo prema Sloveniji, prešli smo na Podravsku magistralu, posle pa došli na Tito most u Srbiju, jel? Svi su bili dokumenti, pasoši u redu, lična karta je tu, tu sam ja, tu je moj sin. I odahnula sam kada sam stigla preko u Bezdan, preko Dunava, znate? Mislim, sada je kraj mukama. Kraj mukama. Ja sam ostala kod moje prijateljice u kući njene majke, moje Đučinke, koja je i dan danje živa u Beogradu, zna tu celu moju kalvariju. I ostala sam tamo na lečenju zglova u Vrbasu kod gospođe jedne lekarke, reumatologa. I vratila sam se uvek u Sombor, naravno posle 3-4 dana išla sam ja kod nje na lečenje. I dobijem ja telefonski poziv iz Budimpešte, bilo je aktuelno, jeli? To je bio 12. april. Da.
11. kada su me prebacili u tu bolnicu na psihijatriju, a 5. maja iste te godine bio je održan ovaj, ne znam već koje je po redu, suđenju Kepiro Šandoru, kapetanu mađarske žandarmerije, vinovniku nesreća nevinih ljudi u Novosadskoj raciji. Da, da podsjetimo naše gledaoce, to je bio glavnokomandajući žandar u Novom Sadu od 21. do 23. januara, čija je inače rejon čišćenja bio od ulice Cara Dušana pa sve do glavnog gradskog trga. Znači jedan ogroman rejon i svi ljudi koji su pohapšeni, otrani na štrandu u tom rejonu, za njih je direktno odgovoran taj isti zlikovac Šandor Kepira. E sad, ovaj, ja sam bila pristala, čak željna, pošto sam čuli prijatelji iz Budimpešte, jako dobri prijatelji, posle našli su tu knjigu Život mađarskih žandara na mađarskom jeziku, slike su tamo i bila sam jako ovaj frapirana, iznenađena čak da je Kepiro tamo slikan sa puškom, jel? Uh-huh. Ali, ja sam valjda od silnog uzbuđenja i pripreme, meni su moji prijatelji javili opet telefonski da ne dolazim, jer neću stići na istočni kolodvor u Budimpeštu. Mm. Ako dolazim kolima, također neću. Međutim, to me baš nije puno zastrašilo. Ja sam bila odlučna i odlučila sam da idem zajedno sa sinom uz njegovu pratnju na taj proces i da dajem svoju izjavu. A ja sam pitala Rušta Matorna, doktor Rušta Mator se zvao, advokat udruženja ovaj, Simon Wiesenthal, ovaj, Efraim Zuroffov advokat, kako ću ja zaštiti tu dobiti? Krunski svodesk, obavezno svedoci treba da imaju u takvim raspravama kao neku zaštitu. On je rekao, pa imaćete zaštitu mađarskih policajaca. Rekao, velika zaštita. Da, da. Ja mislim, zašto gospodin Efraim Zuroff preko njegove organizacije nije mi obezbedio njihovu nekakvu zaštitu, ne? A ti prešto je bilo još svedoka, od kojih ja se sjećam jedan. Čak nije htio da svedoči da mu se vidi lice, nego je bio sniman sa leđa. Hoću ja kažem, to samo pokazuje koliko su svi svedoci, koliko je njihova, koliko je postao veći visok rizik po njihovu bezbednost. Jeste. Kada nisu htjeli da se čak ni eksponiraju, da javno kažu svoj ime i prezime. Da. Ja mislim... A pogotovo vi koji ste već bili na listi, crnoj listi, znači ste bili još kako pod velikim rizikom. Jeste, ja sam znala da... A ste bili hrabri opet. Opet ste rešili da budete hrabri. Znala sam da koja veza postoji između mog ovaj, deportovanja u tu psihijatriju i između ovog procesa. Shvatili smo ovo i moj sin i ja, mi smo o tome raspravljali. Međutim, ja sam imala bolesno srce, srčano obolenje, teško srčano obolenje, verovatno tih nesanih noći i te nervoze, pripreme i sve moguće šta će biti. Ja sam bila oduše, ipak ja idem, međutim meni je pozlilo. Zaista nisam mogla čak ni da ustanem iz kreveta, jako mi je bilo loše. Došla je lekarka, dala mi je injekciju i rekla strogo umirovanje jer vaše stanje je ugroženo samo sa srčanom bolešću. Kaže, more ne smete nikako putovanje na prezanje, znate kako je to onda. Da, da. Tako da ja nisam ipak stigla na to, ovaj, na tu raspravu da budem kao glavni svedok uključen ovaj, na suđenju Kepira Šandoru, mađarskog žandara kapetana. Ali neka nada mi se stvorila u mojim mislima, znala sam, saznala sam da će u sljedeću raspravu imati, njemu suđenje će biti u 5. septembra iste godine. Rekao, tada ću ja već prikupiti toliko snage i biti toliko ovaj, u zdravstvenom stanju, svakako ću otići na ovo suđenje. Šta se dogodilo umeđu vremenu? Njemu je održano suđenje 5. maja. Da, ja moram, kad ste kod suđenja, ja moram da podsjetim opet naše gledalce da sam ja, naravno, prateći celu tu situaciju, odmah mi je bilo jasno i odmah sam rekao svojim prijateljima da će oni njega da oslobode. Jer na celom tom procesu ni reči nije bilo o tome šta je ta racija, koja je priroda te racije, koliko je ljudi pobijeno, na kakav zverski način, sud se time uopšte nije bavio. Veruje. Jer, naravno, zato su i hteli vas da
eliminišu kao svjedok, svjedokinju, jer ja biste rekli sve te stvari pravo pred sudom. Tako je velika kost u grlu, kao što se kaže. Dobro, nisu ljudi. Sjećate se, inače, taj sudija Bela Varga, da? Bio je socijalista. Jete? Da, tako da je, gledano sa neke logične tačke gledišta, treba da bude na suprotnoj strani od Hortijevaca. On je bio socijalista, inače, da. Da. Ali, vidite, slagao je on takav socijalista koji bi trebao bude pošten i čestit čovjek, slagao je celu naciju mađarsku, rekavši kako ste vi lažljivice. Jeste, ja imam taj novinski članak, to mogu da pronađem u svojoj arhivi. Arhivi, imam dosta debelu arhivu, jer kroz život mi se nakupilo. I međutim, to me je malo dao snagu i za polazak, što je tužilac na tom sudu bio je jako zainteresovan i jako je želeo da ja budem uštena. Da posvjedočite. Tako je, da. Tako je, da budem svjedok sudski. Međutim, eto, šta se dogodilo, to sam još htjela kratko da vam ispričam, Kepiro Šandoru. Ja sam to kasnije saznala, naravno. Veoma zanimljivo da Mađor Nemzet, Bužiš Peštanske sa najvećim tiražom u Mađarskoj, doneli su vesti da je, nažalost, Kepiro Šandoru, kapetanu mađarske žandarmerije, koji je bio taj, dogodila se jako nezgodna stvar u bolnici. On je dospeo u bolnicu, ne znam zašto, to oni znaju, dobio je pogrešnu infuziju. I lijepo je tamo preminuo. Međutim, govorimo o savremenoj mađarskoj državi. Savremena, 2011. Ne znam da li je to bio juni, juli. Juli mjesec, tačno znate. Znala bi ja da pročitam sad taj novički članak da sam ponela i našla sa sobom. Ali medicinska sestra, to je jako interesantno. Da. Nikakvu kaznu nije za to dobila, zamislite. Da. Pogrešna infuzija. Jasno. Šta bi to ovdje bilo? Da, naravno. Suđenje i odstranjenje, jel? Jednostavno su je premestili, ne znam da li na pedijatriju ili na internu, ili ne znam gdje su je premestili, to piše u tom članku mađarske novine, da su nju eliminisali sa tog odeljenja, premašena je na drugo odeljenje. Rekao, bravo. Da. Sud je izvršio svoje častan sud, jel? Jeste, sud je. Pravda je zadovoljena. Da, sud nije smeo, ali sud nije smeo da se bavi dokazima koje ste vi imali i koje biste posvjedočili. Jeste. Jer bi se to, naravno, odmah moralo reflektovati na mađarsku naciju, koja bi morala u 21. veku da se jedanput i za svagda suoči sa činjenicama o zverstvima na koje je počinjeno etničko čišćenje na prostorima Bačke. I to ne samo protiv Srba, Jevreja i Roma, nego protiv svih Mađara i Nemaca i Hrvata i svih ljudi koji su bili antifašisti. A to mi koji se bavimo ovim događajem koje je gospođa Ema preživjela odlično znamo. Mnogi naši sugrađani ne znaju da osim Srba i Jevreja u toj raciji u Novom Sadu je ubijeno i 65 Mađara i 24 Nemaca i 42 Hrvata i 20 Slovaka i 8 Rusina. A ono što je meni jedan od najvećih postignuća i uspeha ove godine, ubili su čak i žitelje Novog Sada koji je bio Albanac. Tako da, svi koji su bili protivni Hortijevskoj ideologiji, bili su na meti zverskih tih okupatorskih snaga. Gospođa Merej to dobro zna, jer je rasla u više nacionalnoj sredini i potomak je, inače, Stevana Mereja, koga zovu Somborski Šindler, je zahvaljujući njemu koji je založio svu svoju imovinu i sav život i svoj i svoje porodice na stotine somborskih Srba je spaseno i na stotine njih danas također je još uvijek u životu, to su njihovi potomci.